ima Bruce Lee ovu jednu super krilaticu koja ka kaže budi voda. I sad ti realno moraš tak, ne sme rigidno ništa. Znači moraš da vidiš gde možeš da pustiš, da vratiš, da ne samo pare i život, nego sebe jednostavno, kako ćeš se ponašati u svakoj situaciji. Od toga zavisi koliko ćeš u nekim ovako zrelijim godinama da ideš nasmejana ili ćeš biti, da si izabrao da ćeš da te sve nervira. To svi imamo mogućnost da izaberemo. Samo što je najskuplje da si nasmejan. Najjeftinije, a najmanje donosi je ovo džangrizavo kukumavkanje.